njegove noge kad vidimo ono kako je operisano i sačeno, mislim, to je tako strašno i... Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas je jedan veoma motivacioni video, ja sam se iskreno baš obradovo iznenadio, a pogotovo s onim što ćete vidjeti na kraju. Znači, to je nešto nerealno i zato sam morao da snimim sad ovaj video i da zajedno pogledamo i prokomentarišemo profesorov veliki comeback, tačnije oporavak posle godinu i po dana neigranja košarke, od kako je pokidao Ahilovu tetivu do samog kraja oporavka. Prošle godine, krajem godine, kad sam bio u Venecueli, profesor također trebao tada da bude u Venecueli sa mnom, Court Kingsima, ali nažalost, niko nije znao zašto nije došao. Tačnije, verujem da je znao ovaj glavni koji je dovodio ovaj sve nas, ali niko nije o tome ništa ni pričao, niti znao, niti spominjao da je profesor zapravo pokidao Ahilovu tetivu, sve dok on nije izbacio ovaj video. I to nakon godinu i po dana oporavljanja. Profesor se oporavio i sad ćemo da vidimo njegove prve highlight snimke sa basketaških terena posle oporavka. Da vidimo kako se snalazi, da vidimo da li je izgubio njegovu eksplozivnost i ubrzanje kada reši jednostavno da te brrrr prodrma i slomi noge. Sad ćemo sve to da pogledamo i da prokomentarišemo zajedno. A na kraju videa, ljudi, niko ovo nije ni mogao da očekuje da će da se desi što ćete vidjeti na kraju videa, ali nemojte da premotavate. Ajmo prvo da pogledamo profesorove highlighte posle oporavka od povrede Ahilove tetive. Ajmo, profesore! Boga mi! A vidite, koči ga malo! Ali bez obzira, to je i dalje od roka, ne mogu da verujem! Ima čovjek i godine, jedino što mu zameram, ja o tomu toliko zameram da je to strašno što nema ni devojku, ni tim ambicije da bude familijaran, da ima porodicu. Ne znam šta mu je s glavom, ali u svakom slučaju, drago mi je što ga vidim da se vratio, konačno. I evo, gledajte, ovo profesor i ja imamo iste šorceve od Bone Collectora. Pogledajte, i profesor nosi isti šorc koji ja. Nemam reči. Sve svemu, ljudi, pogledajte vi, kad se samo setimo onog snimka njegove noge, kad vidimo ono kako je operisano i sečeno, mislim, to je tako strašno. I onda sad kad vidimo svaki put ovdje kad se napreže, a što sam zapravo primetio sada, jeste malo usporio, ali sa velikim pravom, zato što se verovatno tripuje. Koliko god da se tripuje, zaneseš se jednostavno igru, znači zaboraviš da si povređen, sve to stoji, ali opet ima dozu straha i naravno da mora da se pazi zato što profesor ima i godina, ali bez obzira on roka i dalje, ko blesav, pogledajte vi ovo. Roka i dalje, ko blesav, i ono što mi drago, nije se ni ugojio, nije izgubio šut, nije izgubio ni tehniku, samo što je malo, delo je mi ko da je malo usporio, evo vi mi recite da li je usporio, ali on i dalje baca protivnike kao da su otišli po jogurt i mleko, znači to je nevjerovatno. Evo, ovaj zaboravio je da ode po jogurt i mleko, pa je zastao, treba da se vrati po masku. Svaki put kad gledam kako se onako eksplozivno napreže na prvi korak da te pređe, tu se vidi ta muka, ono, tačno zamišljam kako se tegli ta tetiva i nije mi dobro. Evo, ovdje, tačno mi nije dobro. Ali pogledajte, profesor i ja nosimo isti šorc. Ljudi moji! Šta da vam kažem, inače Bone Collector mi se javio i šalje mi brdo njegovih stvari. Tako da uskoro će ići unboxing Bone Collectorovih stvari koje mi on šalje i pritom hoće dođi u Srbiju. Ljudi moji, možda ova, ne znam da li će biti 2020, ali 2021. sigurno ga dovodim. Možda i profesor zajedno sa njim. Ali sve svemu, roka profesor. Roka profesor, oporavio se definitivno. Sad daće Bog samo da mu se ne daj Bože ovako nešto ne ponovi. Valjda mu se neće ponoviti. Valjda mu se neće ovako nešto opet ponoviti, znači ovo bi stvarno bilo pretarano i previše bi bilo, jer ovaj, jedini je, kako da kažem, aktivan basketaš koji je, ne na daily uploadu, ali jako često izbacuje videe i dalje ažuran.
A jedini je ostao iz RM12-a, mi svi ovi ostali su se povukli, koliko god da mi je toga žao. Bone Collector jeste entertainer, jeste ta vrsta zabavljača, ali profesor je jedini iz RM12-a koji je opstao, znači to mi je jedino drago i evo radi dalje lik i oporavio se od ove povrede i daće Bog da ga ne saši ovako nešto opet, znači ovo je strašno. Ali Roka se nosići. Ljudi moji, sad ide vrhunac svega i vrhunac ove povrede i ovog oporavka. Nećete verovati šta se sad upravo da vidite, ali... uživajte. Pazite sad ovo. Evo ga. On je lik ladno zakucao. Taj video je izašao juče. Tačnije, nije ni juče, nego uveče, pre par sati. Ja kad sam video, ja nisam mogu da zaspio. Ja ne mogu da verujem da on posle onake povrede. Da se on opet usudio da zakuca, to je strašno, ja ne mogu da verujem, znači... definitivno, magija, živa magija koja ne odustaje i koja ne posustaje i koja motiviše sa ovakvim stvarima i mene i vas da ne prestajemo, ma šta god da nam se desi. Profesor se vratio. Ja se iskreno nadam da će ovo da potraje. I da će još dugo da on igra basket. I da izbacu brutalan kontent. Tako da, ako se vama svidao ovaj video i ako želite da ja snimim u sljedećem videu za kucavanje, obavezno razvalite like, subscribe-ujte se na ovaj kanal, pičite me na trikidesshop.com i vidimo se ljudima u sljedećem videu. Ćao!